Bivši zadrugar Bane Đokić prijavio je policiji učesnika elite Marka Janjuševića Janjuša i protiv njega podneo krivičnu tužbu zbog jezivih pretnji. Naime, kako su mediji već ranije pisali, Janjuš je Banetu navodno pretio. Iako je ranije bio blizak sa njim, jedno vreme čak živeo u etnoselu kod njegovog oca. Janjuš mi preti kako će po meni da pišaju, kako će me ubiti neko, kako mogu da zovem i policiju i Svetog Petra i tužim ga, ali oni će mene naći u Beogradu i svašta mi uraditi. Kako će me njegovi prijatelji i ortaci sa kojima se on već dogovorio da me nađu, da me isprebijaju. Šta je razlog, konkretno nije rekao, nego samo da sam ja nešto pričao i krenuo sa lavinom uvreda i pretnji, kaže Bane i nastavlja. Ja sam to prijavio i okačio na story. On je u zadruzi, ali stigla mi je pretnja. Neki Mirko piše na mojoj story, obećavam ti plakaćeš. Ja sam javna ličnost, komentarišem, ali ne vređam i dao sam advokatu da pokrene tužbu za krivično delo. Inače, problem je nastao jer je Đokić javno komentarisao da pokojni Mihajlo nije bio blizak sa porodicom.